Drug Ognjen iz Banja Luke kaže, doktore, ja sam na dijeti samo voćem. Ovi tropski dani ne jedem ništa. Ovo je želudac. I sada Ognjen pojede 3. Kad sam to uradio, pogledajte, ja se izvijem. Bacićeš mi ceo studio, Neću. a radim i sutra. Evo, vidi ovako, Baki. Ovo je želudac. Direktno sok koji je Bojana sad popila gde... Doktor Feelgood. Zdravo, Bojana, hvala Kažu što mi se sve doći pozvala. Saša Plećić, ja kažem pa ko je to? Unese. Znači, apsolutno nije dobro. Treba praviti razmak 12 do 14 sati u doručaku. Rekao da ono ne jede 40 dana. Dobro, ver. Evo ono po čemu sam poznat, želudac. Javi se moj drug Ognjen iz Banja Luke i kaže, doktore, ja sam na dijeti samo voćem. Ovi tropski dani ne jedem ništa. Ovo je želudac. I sada Ognjen pojede 3 kg lubenice. Kako spremamo pojedemo? 2 kriške. Pa ne 2 kriške, sad ću da kažem, sad da završim. I on, izvini, mogu samo da kažem. I počinje da dam voće u velikoj količini, vi će šta? Da se gladan, posle sat vremena si gladan. Ujutru, bre, jede složen ugljeni hidrat. Znači, uzmeš parče raženog hleba, uzmeš salatu, uzmeš parče... Ove 4 pomoranđe imaju 400 kalorija, to je kilogram. To je dovoljno zdravo. Pa nije. Ti kad si stavila u onaj sokovnik, ti si uništila... Neka ide na sreću. Neka ide na veselje. Evo sad ne mogu da pokažem. Da popijem ja ovo, pa ti nas... Popi ti to. Nema veze. Popi to. Veselje. Neka ide. Danas, majko... A baš sam žedna bila. Vidi ovako. Znači, radi se o tome da ti uzmeš i popi. Ajde, popi pa da pokažem. Ajde. Ajde, ovo na silu piješ. Ja, ovo je na silu. Ajde. A dobro, evo vidite ovako. I sada kad sam to uradio, pogledajte, ja se izvijem. Bacićeš mi ceo studio, a radim i sutra. Evo, vidi ovako, Baki. Ovo je želudac. Direktno sok koji je Bojana sad popila gde u želucu nije toliko velika koncentracija šećera, mnogo je manja koncentracija šećera u ovome. Nema veze, ti si na silu, bre. A ti vas, nemojte da pijete po čitav dan ceđen. Da, koliko imaš kilograma, Bojana? 61 sada. Podelite... Popi naš kolega 12 čaša vode. Od 250 ml. Plus fizička aktivnost. Pazite na dehidrataciju. Kraj. Dobro, ja sam bar jela lubenici i popila čašu soka. Da, besplatne savete dajem na mom Instagramu. Na Instagramu, Dr. Feelgood, besplatni savete. Prosvećemo opširnije na Instagramu. Bilo okej. Pratiti kako nije, naravno. A evo naredne priče. Bliži se 9. sezona sportskih igara mladih i 7 dana Vrnjačka Banja biće u znaku dece i sporta. Ko su učesnici? U koliko sportova će se igrati finale? Moja gošća Daliborka Delibašić ispred sportskih igara mladih. Dobro jutro, Dašo, kuda sada prođem da preskačem? Boko, bolje ti našla. Kako si? Je li sve spremno? Sve je spremno i evo ja sada slušam ovaj Dr. Feelgooda, malo čas smo razgovarali pre nego što je on ušao u studio, pošto mi u sportskim igrama mladih vodimo računa i o tim zdravim stilovima života. Evo, Dr. Feelgood je pozvan da dođe... Kad sam to uradio, pogledajte, ja se izvijem. Bacićeš mi ceo studio, a radim i sutra. Evo, vidi ovako, Baki. Ovo je želudac. Direktno sok koji je Bojana sad popila gde u kilograma lubenice. Kako spremamo pojedemo? 2 kriške. Ne 2 kriške, sad ću da kažem, sad da završim. I on, izvini, mogu samo da kažem. I počinje da dam voće u velikoj količini, vi će šta? Da se gladan, posle sat vremena si gladan. Ujutru, bre, jede složen ugljeni hidrat. Znači, uzmeš parče raženog hleba, uzmeš salatu, uzmeš parče... Ove 4 pomoranđe imaju 400 kalorija, to je kilogram. To je dovoljno zdravo. Pa nije. Ti kad si stavila u onaj sokovnik, ti si uništila... Neka ide na sreću. Neka ide na veselje. Evo sad ne mogu da pokažem. Da popijem ja ovo, pa ti nas... Popi ti to. Nema veze. Popi to. Veselje. Neka ide. Danas, majko... A baš sam žedna bila. Vidi ovako. Znači, radi se o tome da ti uzmeš i popi. Ajde, popi pa da pokažem. Ajde. Ajde, ovo na silu piješ. Ja, ovo je na silu. Ajde. A dobro, evo vidite ovako. I sada kad...